Hello, ok, pokušavam snimiti audio verziju knjige i evo, mučim se ko budala jer ovaj moj sistem ovdje iz nekog razloga neće da radi. Nešto mi jako, jako šumi broj pucketa i uopće se ne čuje dobar zvuk. Koliko god ja dobro čitala, sve nešto šumi. Tako da ću probati sa ovim. Znači, s ovim tu snimit audio verziju knjige. Mislim, poželite mi sreću.